Za kupovinu igrica po najjeftinijim cijenama posjetite gamivo.com, link je dole u deskripciji. Uz put iskoriste moj kod za 3% popusta. Gamivo, get a game. Ljudi moji, danas Impe i Šone bježe iz nekog zelenog zatvora. Impadine, brate moj, halo čovječe, vidiš pa, da ti Šone, ja prije rekao da je u neki Emerald zatvor. Pa dobro, jest ima i tog, znači ljudi moji, znači pogledajte, ovo su isto neki emeralde, razumiješ, mislim, razumiješ me šta pričam. Uglavnom, vi sad svi prvo lajkujte ovaj video, idemo na ovom klipu, koliko ćemo lajkova im padne, brate, možda reći ljudima. 23.000 lajkova sad odmah. 123.000 lajkova. Znači ljudi, znači kad dobro, bude dobro, video. Dobro, znači slušajte me ovako ljudi moji, obavezno, pored tog što ste lajkovali ovaj video, lupite svi subscribe koji niste i upalite to zvonce. Uglavnom im padne, brate moj, vidiš li ti ove ćelije na šta liči, buraz moj. Brate moj, kako mi da pobjegnemo odavde? Pa ne znam, buraz, ne znam, znači vidi ovo, gledaj vamo. Mi prvo moramo da pobjegnimo iz ove ćelije, pa tek onda iz zatvora, razumiješ me šta ti pričam, Roki? Ja. Znači ovo ima da bude napeto, ovo ima da bude napeto, a možda i neće. Možda i neće, Impe. Eto, može se proći. Impe, ne može se proći, ne može se proći, buraz moj. Znači čeka, evo ga ovdje lever, pa ovo je lagano. I jao, šta je ovo sad? I šta si radio? Ne znam, ništa nisam radio. A, promijenio si boju, ovo bilo bijelo, sad zeleno. Čekaj. Pa vidiš li ovdje lever, vidi ovo burazno, vidi levera. Stani, ajde, dobro, šta je ovo, koji bi ovo mogao biti blok? Nemam pojma, brate moj, ne znam, ali kako se ne može... Šta je burazno? Čest, eto ga vidiš, eto ga lijevo tu. Jao, pa kako je ovo, nisam malo prije vidio, jao Impe, vidi ovo, neki napitak, Roki. Neki napitak, ne znam, evo bacit ću na tebe, sad. Impe. Šta sad? Jel ti muka? Kako se osjećaš? Pa nije, normalno. Možda je neki otrov. Normalno se osjećaš. Nemam pojma, sve je normalno. Gdješ ti? Gdješ ti? Evo gore, gore, vidi ovo. Impe, vidi. Jel to mu majke, ti moraš blok da guraš? Pogurno ja blok, šta sad? Pa kako si tu uradio, budalet? Opa, dobar. Dobar, gdje sad Impe? Ovdje, brate moj, nema ništa koliko ja vidim. Gdje nema ništa? Pogurno bloki. Kako zgurno blok? Gdje zgurno? Pa gdje je nesto blok? A evo ga u hoperu. I šta kaže? Ne vidim ja, ne vidim ja blok u hoperu im padne. Šta je? Može se postaviti na ovaj concrete powder blok na ovo ovdje. I? Ajde. Joj. Jo, pa bravo, pa bravo majstore, znači ljudi moji, hashtag Impe i Šone majstori dole u komentarima, ide srce na komentar, ajmo dalje, evo ovdje još jedan chest, iron ingot sam dobio im padine, iron ingot, buraz moj, vidim ja i to je bow u tom chestu, znači buraz moj, ovo ima da bude prelagano, pošto smo mi, jeli šta, masteri, pa normalno masteri, gdješ sad, im padne ovdje, treba kroz vrata, šta je? Šone, evo gore neko dugme. Čekaj, možda mogu da skočim. Kako dugme? Ja ne mogu da skočim. Možeš ti skočiti. Gdje je dugme, budaletno? Eto, skoči gore da vidiš. Aaa, vidim, stan. Oj! Impe, ne može ovu. Pa imaš bow! Gađaj bowom! Čekaj, ali nemam strijela. Aaa, joo, ljudi, pa može. Može im padne. Može li? Čekaj. O! O! Ajde! To je tu! Zato ga! Nije se vrata otvorila, ali je se ovdje ovaj blok pojavio, dobar. Eto, sad možemo skočiti ovdje lijepo, evo ga. To je buraz, oj, ne možemo nikako ovo da čudo ovdje srušimo, aj polako im padne, došli smo u neku novu prostoriju, buraz moj. Čekaj, vidim tu neku rupu, buraz moj. Evo ga, Impe, još jedan button, buraz moj. Gađaj ga. Op, to je to isprvi. Vidi, srušio se ovo nešto. I šta sad? Evo ga, chest. Evo ga, čest, ima iron nuggeta, Šone. Iron nuggeta? Možemo napraviti iron ingot. A ti imaš jedan iron ingot. Pa bravo, pa znaš li šta moramo da napravimo makazice? Znači, ljudi moji, a šta sa makazicama radimo im padine? Pa nemam pojma, brate moj. Šta nemaš pojma, jes ti konj, jes ti tolika budaletna? Ne, tepih budaletno jedna, nego oni rešetkice, razumiješ me šta ti pričam? Pa druže, jes ti držu inači zatvore, jel nisi? To je to, sad ćemo ljudi moji ovo da uradimo. Lagano, makazice smo napravili da vidimo. Iron bars, znači treba da sruši iron barsovi, znači to je lagano. Ajmo dalje, znaš li gdje treba da idemo? Znači mislim da znaš. Pa normalno, buraz moj, i šta sad? Pricni dugme. Impe! Ovo nešto iznad. Buraz! Šta sad? Nemam pojma. O! Stan. O! Jo, Impe, ne mogu da skočim. Kako ne možeš skočiti? Ne mogu skočiti. Oj, vidi ovo. Pa nešto ovo tvoj. Pa ne mogu da skočim, nije do mene Impe, brat. Oj, Impe, vidi ovo životat. Ja ne mogu da vjerim. A, dajde sad. Hop. Oj.
stani. Vidi ovako, Šane, evo ja ću sići opet. Šta je, hajde. Gledaj. Aha, hoćeš, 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 hoćeš. Stani. Evo ga. Imper neće. Evo ga, evo ga, uspio, uspio, to je to, to je to. Hajde, sad gore. Joj, ne. Joj, uspio sam nekako, ljudi moji, nemojte smijat, nemojte smijat, nije do mene, znači neće ovaj moj majmun da skači, op, to je to, to je to, sad sam uspio im padne, sad sam uspio, samo, aj polako, samo polako, ja sad, šta sa, Impe, ovo nešto podrhtava, im padne, tu, tu, imao šta tu, Impe, podrhtava nešto taj zid, prošao sam kroz zid, Šone, šta je ovo, to je to, joj, mape, ljudi moji, joj, zatvora im padine, znači puno nekih tajnih prolaza, nešto, šta sad, neka prostorija, o, šta, dobio sam neke blokove. Pa ja sam neke blokove dobio, jesi iste blokove dobio koji ja? A ovdje polaz, a vidi ovdje ima emerald neki. Pa, ko je tu emerald zatvorim padne, šta je? Skoč, skoč tu da vidiš nešto. Ja, jao, mislim da znam, mislim da znam. Mislim da ja znam, ajde idi ti tam postavljaj blokove, ja ću... Znači ljudi moji, da li vi kontate šta treba, znači Buraz, ja znam, znači sve znam, ajde, ajde im padne. Žuta. Žuta, dobar. Crvena. Crvena, dobar. Tamno plava. Tamno plava, dobar. Lijepo plava. Dobar. Zelena. Dobar, joj sad švid nije to. I naranđasta, ajmo. To, legendo, pa jesmo masteri postali za ove mape, pa to je čudo jedno. Impe. Ovdje ima isto bov. Burazmo, imamo bov, imamo opet ove makasce. Daj meni nešto. Daj meni nešto, budaletno, nije u red da ti sve uzmiješ. Evo ti makaze, evo ti. Daj vam, to je to, i šta sad? Šta piše ovdje? Iron vrata su otvorena, ajmo dole, ajmo dole, i jao, Impe, stan, nije ovo bilo malo prije, jel tako? Nije bilo, sad se stvorilo, ajmo dole. To je to, joj, sam da se opet ne budemo morali vraćat, znači ukoliko se opet budemo morali vraćat i ako opet budemo morali da skačem ovdje, neće biti dobro, evo ga Impe, vrata se otvorila i padne. O, evo ga, pa jesmo to već pobjegli iz zatvora, Impe. Ne mogu da verim, šta je ovo? Šone? Impe. Prvo sam mislio da si ti počeo da laguješ jer sam vidio da te vraća. A sad vidim da i mene vraća. Ljudi moji, pa šta se dešava ovo? Impe. Šta je? Gdje probaj bubom gađat tam, možda moraš nešto. Ano gađam, nema ništa. Pa šta sad rako? Oj, buže, ne mogu da vjerujem. Pa šta ćemo sad im padne? Impe! Što zatvori vrata, halo? Ma, dođi unutra, ja. Zatvori vrata. Ja. Vidi. Jao, pa jel mo... Šta vi? Šta je ovo? Jel moguće ovo? Impe. Novi level! Ova igrica je zna... Ova mapa znači ono mozak ti uništi, realno gledajući. Jel mene neko ne zašao? Kako smo se uspjeli ovako moćno da teleportujemo, Buraz? Nemam pojma. Ja ne mogu da vjerujem. E čekaj sad. Moramo, znači, ne znam nija šta moramo, Buraz. Ovdje ima neki batem, bam. Čekaj. O! Oho. Level je se promijenio, dobar. Hajde ponovo. Evo. Okej. Jao, mislim da znam, Impe. A znaš? Ovaj plavi, ovaj diamond block, logično znači on je plav, znači ja mislim da nam to dođe ko neki checkpoint. A, pravo si, pravo. Ali šta treba da uradimo? Uopšte gore sad, nekako. Ne znam, Buras, ne znam, čekaj, da li možda postoji neki način, neke merdevne ili tako nešto? Ovdje nema, ovdje ne možemo da skočimo, mijenjaj level. Ajde, može li se ovdje skočiti? Dobar, pa odvam, odvam, stan tu, skači tu. Evo, skače. O, ne može. Aj puno, 3, 4, sad, aj ti mene probaj ti mene. Neće, ne može. Neće, jel? Joj, Buraz, stani. Joj, čovječe, nemam nikad. Aj, zamijeni još jedan level. Evo. Ništa. Čekaj da vidim. Vrati, budaleto, možda merdev ne imaju, polako. Evo. To je to. Ovdje nema ništa im padne, kako ovo da pređemo, Buraz moj? Ja, možda nešto da otvorimo vrata, možda se unutra opet nešto nalazi. Bravo, legendo, hvala, Timpe, vrat se dalje. Mislim, vrat se nazad. Ja sam ja pametan, ja ne mogu da vjerujem. Neki chest, iron bars, to je to, i ovaj iron bars možemo da postavimo na vunu. A gdje je vuna? Evo je, znači to je to, lagano, ovdje je ponovo vuna, tako da Impe, od vam, dođi vam, Buraz moj. Uzo sam, okej. Ali vidiš ovo ne mogu sam što ne da pređeš. Šuti, možda bi i mogu. Zašto si ti dobio bovu? Pa znaš da si bovu, pa bovo možeš da gađaš button i to ti je to. Ajde, čekaj sad im padne. Polako ćemo, ljudi moji šta da vam pričam, vidite da smo doktori. Joj, Impe ovo će da bude napeto, dobar, uspio Rocky. Bravo, legendo, okej, sad sam tu, šta sad? Evo ga ovdje neki chest, Impe, neki chest. Ajde, uzmi. Dobar. TNT, može biti postavljen samo na magma blok, Buraz. O, evo ga.
to je to. To je to. Pa bravo, legenda, svaka čast. Pa šta ti je bila, mi smo doktori. Mi smo doktor Imp. Šta je sad bila? Impe, šta vi buraz? Aj, izađi, novi level, novi level. Jel moguće ovo? Da li je ovo, ljudi moji, moguće? Ukoliko još uvijek niste vi lajkovali ovaj video, šta čekate? Lajkujte odmah i lupte taj subscribe. Ovdje ja mislim da znam šta treba da se uradi. Znači, lagano, ovo je lagano. Parkour neki. Impe, ja ne mogu da priđem, ja sam smotan. Znači, ne mogu da vjerujem, ali samo polako. Ajde. Ajmo, opala. Joj, ne mogu da vjerujem, kako ne mogu prijeći? Tu, Impe. Šta je bilo? Impe! Pa je? Eto vi ćeš, sve će se samo kazat. Šta ću vidjeti? Sve će se samo kazat što rekli, buraz moj. Čole, konju jedan! Pa jesi vidio buda... Joj, bože drago. Pa da mi nisam rekao? Pa šta ja znam što ti nisam rekao da vidiš šta je i kako je Rocky, znači ja ne mogu da vjerujem. Ljudi moji, ovo je fake blok. Ovaj ovdje blok je fake blok. Opa, dobar, to je to. Stan, samo polako. Šta tu, Impe, padaš? Jel tu majke ne možda priđeš? Pa ne mogu. Op. Sad moramo da dođemo ovamo, okej, međutim ja ne mogu ovdje da skočim nikako, ali ovo mogu da uradim. Znači to je to, opala, to je to, im padne, dođi vam buraz moj. Bravo legendo, ovo je Vuna, to je to, taman imam jedan ovaj Iron Bars, odlično, prešli smo dalje. Šta je ovo, Impe, neki? Dropper. Impe, oj! Impe, malo mi je falo da prijeđem. Nemoj zezat. Jes, života. Ja sam poginuo. Tu, ja prešu, im padine. Evo ja sam. Tu, legendo, pa mi smo masteri, ljudi moji, braćo moja, šta da vam pričam. E sad, im padine, moramo da rušimo ova čuda. Znači, tu je očigledno. Stvarno, ja zaboravim da ti imaš makaze. Pa ja imam makaze, buraz moj, ali ovdje nema ništa. Ne možda, ajde ti imaš makaze. Stani, jel mi možda moramo da pronađemo neki taj put, kao, a? Pa vjerovatno, ovdje šone nema ništa. Dobro, evo, srušio sam ti ovaj prolaz. Ovdje ima. Čekaj, pust mene, ja ću ići prvi, pust mene, Rocky. Znači da vi, Impe, ovdje nešto tamo ne bija. Impe, gdje sam ja ovo, buraz? Ne imam pojma, čekaj, ja ne mogu da prođem. Šta je ovo, Škone? Pa ti ostao do... Dobro je, uspio si. Okej, šta je ovo, burazer moj? Ovdje ništa ne vidim, šta se dešava, Škone? Znači, meni ništa nije jasno. Impe, halo? Ja, ovdje ništa ne kontam, što ne. Konju jedan, gledaj vamo u ovo čudo, u vamo staklo. Ja, pa ogledalo. Pa ogledalo, ali i nije baš ogledalo. Jel kontaš sad? A, pogledaj često. Čekaj. O, kakav je ovo čekić, buraz. Kaže da uništiš sve blokove kojih nema u ogledalu. Kojih nema u ogledalu, znači, pa evo odmah vidimo ovdje Lusterčić. To je to, o, ali se lagano ruši, Impe. Čekaj, ne moram više ništa da rušiš, ništa. Šta je sad, gdješ ti? Ništa da rušiš, čim se da ovdje ima neki parkour i da gore ima chest. Sen ga, chest, kako ovo ranije nisam primijetio? Ima li šta tu? Oj, pa ti di ovo nisam uspio uzeti, evo oda ja, ima lever jel? Ima lever, da. Zašto nam to treba? Čekaj. I Impe, nisam uspio uzeti, i ti sad probaj. Ja ljudi, pa ti izmotan, ti iz prvi pognuo, znači ne, nisi pao. Hajde. Sad ga. Evo, uzao sam. Bravo, legendo, okej. Znači, Impe, moramo da nađemo, tačnije da uradimo istu ovu sobu kao što ju ogledalu. Tako da, ovdje nema crafting table-a, to ćemo da srušimo. Sruši, ja sam otišao na dodao ove bar, se vidiš na vunu. Aha, dobar, Rocky, šta sad moramo da uradimo? Sruši ovaj flower pot. Flower pot, dobar, moramo, vidiš, nema sleba ispod kreveta jednog i njeg rušimo. Šta još nema ovog ovdje bloka, dobar. Nema merdevina, međutim nema ni ovog, to sam isto primijetio. E, ovdje moraš da postaviš taj lever. Evo ga. I? Jel šta desno? Jesmo sve uradili kako treba, Impe? Pa ja se nadam da jesmo, čekaj, provjer lijepo provjer sve. Pa evo gledam, buraz. Impe, ja gledam ko tele u prazno što ono ljudi rekli. Ovo pogledaj. Jao, to je to, buraz moj. To je to. Impe! Bravo, legendo, šta je bilo? Vidj me gdje sam, buraz. Evo ja sam tu. Pa šta sad? Šta sad? Ja nemam pojma, ja pitam šta sad. Ovdje vidim nekog majmuna. Čekaj, možda moramo da ga oslobodimo, im padne. Možda moramo da ga oslobodimo. I? Traži 6 briksova, tačnije 6 ovih emeralda kao. Aaaa, 6 emeralda čovjek traži. Klink se zove, pa gdje ćemo naći te briksova? Možda da srušimo ove, a? Koji? Ne znam, čekaj, pa evo imaju ovu čestovima, buraz mu.
Evo, i ovdje jedan isto. Pa to je to, evo još to, ovdje jedan. Gore ima, evo ga Igor, jedan čest, to je to lagano, ovo je masterski. Znači, ovo je masterski, ne mogu protiv mene. Evo ga, i ovdje jedan čest, što ne vidi gdje. Možda. Nema u ovom čestu ništa im padine. Ma, koliko ti imaš ti brisova? Nema, imam jedan samo. Evo ga ovdje jedan, aha jedan. Ti se ova izgleda otvorio, ja jel bilo ovdje šta? Jes, jes, tri komada ja imam. Evo ti četvrti, evo ti uzmi ovo. Vidi, vidi. Pa bravo, legi, kako si to znao? To su pet i koliko ti fali još jedan, jel? Pet, još jedan mi fali, ajoj. Čekaj, znaš gdje to se može da sakrije buraz? Možda ovdje ja, negdje. Ja sam tu gledao, odatle sam uzeo, ovdje nema nikakvog česta. E, slušaj, znaš kako ćemo, idemo na tu taktiku, znači gdje bi mi sakrili taj čest da smo mi pravili ovu mapu. Ja bi negdje ovdje u ćoše, razumiješ? Znači nekako mi je tu najprimamljivije, razumiješ? Ali ajde, nigdje što ajde, možda postoji nešto tajno kao neki fazon. Čekaj, ovdje, da nije kod ovog, alo. Da nije pa kod ovog možda. Provjer, ja ću ovdje da vidim. Nije. Nema ovdje ništa impadine. Pa nema šta tu. Ne, ja našu. Šta si našao? Pa nema, ja sad bio tu, nema ništa. O, ovdje s druge strane, konju jedan. Dede. Uzet sam. Pomjer se. Ja, vidi rupe. Ja, pa ja sam budala, pa. Pa budala što ne provjeravaš. Šut, dobro. Ajde, šta ne idem da mu dam. Jel sad to? Uzmam polugu. Dobio sam lever impe. Ovdje. Dobio sam ja ovaj kao tu polugu. Aha, nema veze. Evo pobjegli smo impe. Pobjegli smo. Pomaži, pomaži buraz, ubit će me, im padne. Straža, evo ga neki, ima mač u čestu. Ima mač u čestu. Ha, kako, s čim ubijaš? Sam polako, impe. Halo. Bravo, još jedan je ostao. Hajde, ubij ga. Da, ne mogu, to je to, pao je. Pao je buraz mu. Ja imam jedan samo gold, evo ti. Jedan. Daj meni ta četiri, možda dobro, moramo nešto da kraftujemo, ali šta možeš da kraftuješ sa petovi kao gold blokovi? Iskreno pojma nemam što ne, čekaj. Evo ga, polako ćemo. Kaže, šta baci piši? Dijamantski blok. Pa nemamo buraz moj, znam ja da nemamo, čekaj im padne. Da nema, evo ga. Evo, pet blokova golda da se baci. Aha, to, ajmo, jedan. 2, 3, 4, 5 i... Bravo. Šta sad? Pa ništa vas nije desilo. Što ne? A, pogledaj! Impe! Ubit će me, ubi ga! Bježi, pusti ga meni, Rocky! Još malo! Hoćeš ga ubiti konju, jedan. To, ubio sam ga, dobio sam dijamantski blok impadine. Bacaj ga tu. Hop! Jesmo prešli? Ma to je to, bolan. E, realno buraz, znači ocjena za ovu mapu od 1 do 10, tvoje neko mišljenje, derec. Ma čista desetka, znači ljudi moji, a ja ću ovdje sad da stanim i da odjavim ovaj video. Iskreno se nadam da ste vi uživali, ukoliko jeste, ostavite like, ostavite subscribe, posjetite brate Impeta i to je to. Veliki pozdrav, vidimo se i čujemo uskoro, poj!